Vi ja često govorimo o sportu, ali govorimo o nekim drugim temama. Ova koju ću sada, da tako kažem, da pokrenem, je mnogo ozbiljnija. Doći će zakon o sportu, ograničit će se davanja na sasvim drugačiji način. Proteklih godina, da nije bilo opštine Pirota, odnosno grada Pirota, sporta ne bi bilo. Na koji način razmišljate o tome da korporativno odgovorne firme u Pirotu i brojna preduzeća koje postoje, da na konkretni način se uključe, jer veoma je značajno, ne samo sportski rezultat, ne samo Uroš Mijalković, ne samo Saška Sokolov, ne samo Radnički, da ne nabrajam, da se radujemo uspesima, već sport ipak štiti decu i donosi zdravlje, štiti od poroka. E, u tom smislu, kako naredne godine? Ima li nekih iskoraka tu? Sve ste u pravu što se tiče sporta, ali ja bukvalno iz tog razloga ne razumem zakonodavca koji ograničava ponovo, već više puta smo rekli koja sve ograničenja naša ministarstva razna prave prema lokalnim samoupravama. Dakle, ne razumem zašto ograničava lokalne samouprave kako će i koliko će novca izdvajati za sport i u kojim granama će davati. Sa druge strane, dok se ne stvore zakonski preduslovi da uspešne organizacije na neki način privučete da finansiraju sport, one to neće uraditi. Kod nas još uvijek nije tako velika svest da neko ko ima para kaže deo para ću dati za sport ili za... Ali će biti oslobođen nečega? A ako se stvore zakonski uslovi da budu oslobođeni, ne znam, dela poreza na dobit ili već neki drugi način da nalazim ja rešenja, oni će se u to uključiti, a preko su nam potrebni ako želimo da sport u gradu funkcioniše i da ne funkcioniše samo jedan klub, nego da funkcioniše masa klubova, masa pojedinačnih sportova, da imamo masovnost, a na kraju krajeva, bez obzira što znam da neće to pogoditi cilj i imati povratni efekat, sve te uspešne kompanije, počevo Tigar Tiresa koji gotovo ništa ne izdvaja za sport, pa do ostalih manjih kompanija, njihova deca i deca njihovih radnika se bave sportom i zdravo odrastaju u tim sportskim klubovima. Pa bi mogli na bazi toga da nešto daju za sport.